Ako vam dolaze gosti i potrebna vam je savršena prolećna torta za 30 minuta, ovo je ta. Umesto jagoda možete da koristite bilo koju vrstu voća. Ovo je jedna jako jednostavna priprema i krećemo sa pravljanjem kore. Za nju nam je potrebno 100 grama margarina ili maslaca koje ćemo prvo otopiti. Maslac ne morate potpuno da otopite, dovoljno je ovako da imate otopljenih delova i delova koji su omešali. Sad u jednu veću posudu stavimo 300 grama mlevenog keksa, pa dodamo opciono oko 100 grama šećera u prahu. I sad sve to malo promešamo. Ukoliko želite, možete da dodate i orašaste plodove, kao što su lešnice, oras i bademe. Ukoliko volite, 100 grama je sasvim dovoljno. Sad ću da dodam otopljeni maslac i opet sve promešam. Ovde imam 200 ml mleka, od kojih ću prvo sipati 100 i sve promešati. Mleko sipate polako, u zavisnosti od toga koliko je keks vlažan, to je suv, i kakvu koricu želite da dobijete. Ukoliko želite čvršću koricu, sipate samo 100 ml, a ukoliko želite mekšu, onu maziviju, onda uspete svih 200 ml mleka. Ja sipam 200 ml, zato što će se ova korica stajanjem u frižideru stegnuti, a i keks će da upije svo mleko. Masa za koru na kraju izgleda ovako. Uzmemo tacnu, na tacnu stavimo obruč prečnika 24 do 26 cm. 24 viša torta, 26 niža. I sad stavljamo cijelu ovu smesu za koru. Ako vam je ova kora tanka i želite nešto deblju, možete da stavite slobodno više keksa, ali onda uspite još malo mleka. Pošto ovu keks koricu poravnamo, nosimo je u frižider do filovanja. Sljedeće što radim je da pripremim jagode. Pripremim 500-600 grama jagoda. Ovo su nešto sitnije, prave domaće, slatke kao med. Operemo, očistimo od ovih peteljki i sitno naseckamo. Dalje, za pripremu fila potrebna nam je jedna ova kesica gotove krempite u prahu. Ukoliko ovo nemate ili ne želite, možete u 1 litru mleka da zakuvate 120 grama pudinga od vanile. To su 3 kesice. Dodate 6-7 kašika šećera i ohladite. A onda, isto kao ovu sad praškastu smesu, kada se ohladi, umutite. U ovu smesu dodajem 800 ml mleka, baš onako kako piše na pakovanju. Obično stavljam manje, ali ovaj put treba tačno tako. Da vam pokažem, ovo je gustina koju treba da dobijete, ništa gušće. Sljedeće što radim je da umutim 500 ml slatke pavlake. Možete da koristite i biljnu i mlečnu. Ne možete da koristite šlag i da menjate slatku pavlaku šlagom, jer nam je sad potrebna čvrsta smesa. Kada umutimo slatku pavlaku, spajamo. Primetit ćete kako se već steže. Vidite. Malo samo ovako možete i da promešate. I sad pola ove slatke pavlake dodajem i mutim sve zajedno. Isti ovaj princip vam je i ako budete kuvali puding od vanile. Malo ga umutite mikserom, kad se ohladi naravno, i onda mu dodate ovako iz nekoliko puta slatku pavlaku. Tako. Sad još malo ovako opišete sve okolo, da nam ne ostane nešto neumućeno, posebno ovako na dnu, malo sve još promešate. Ovo je jedan od najjednostavnijih filova, čak mislim da je i najjednostavniji. Pa šta ako je iz kesice? Moramo nekad i tako nešto napraviti na brzaka, posebno leti. Ko će leti kuvati žumance na pari i bariti se pola dana? Nekad hoćemo, nekad nećemo.
Sad kad smo ovako fil izmešali, uzimamo 150 grama plazma keksa. Prvo obrišete ruke. Koristite plazma keks ili bilo koji drugi u komadu. I sad ovako nalomimo unutra. Zato smo stavljali svih 800 ml mleka, zato što će deo upiti keks. Inače stavljam 600. Sad idu i jagode. I mogla sam uzeti veću činiju. Sad moram lagano da promešam. Ovako izgleda fil kada ga izmešamo. I sad idemo u frižider. Mislim, ne idemo mi u frižider, idemo po koricu. Joj Bože, šta sam rekla. I sad idemo po onu koricu koja nam je u frižideru. Sad na koru stavljam ceo ovaj krem. Sad samo dobro poravnamo fil. Prvo ga ovako malo stiskate, da nam ne ostane negde neki vazduh. Da se sve lepo popuni. A posle ćete da ravnate. Malo nam je više od obruča, ali ništa strašno. Obruč će lepo da drži sve. A i lepše nam je kada nam je torta malo visočija. Samo jagode ove dobro premažite od gore, da vam ne ostane nekad da vam viri, jer kako stoji, potamniće. Ovako je lepo prekrijete sa malo fila i bit će super. Uzmemo komadić ubrusa, ovako malo lepo je okolo sredimo, da ipak to bude i uredno. I sad kad smo ovo uradili, nosimo tortu u frižider. Pre posluženja može malo šlaga i jagoda od gore. Kada se torta ohladila, otopila sam malo mlečne čokolade za dekoraciju i ovde sam umutila 180 grama šlaga sa 200 ml vode. Nekad si sa 180 grama šlaga mogao namazati celu tortu i još ti ostane za dekoraciju, a sad ćemo vidjeti koliko će biti. Sad malo ohlađene čokolade.